Ćao prijatelji, dobrodošli u trećoj epizodi Suicide, da, idemo da se suicidamo. Ovako, gde smo stali? Da, koliko smo provalili, ova igra kopira puno, puno druge igre. Baš me zanima šta ćemo još naći ovako. Jaje! Jaje za doručak. Ovo je jaje, brate, od noja ili nešto veće, da je znam, sad ću da vidimo. Okej, tvoje jaje, a? Ten, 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 tiriri, evo ga, jaje. Mogu da... Wow, e, pa nemoj da udaraš jaje. Jao, znam šta treba da radimo. On baš i gleda u jaje. Ne gleda mene, nego... Jao, znate iz koje scene je ovo? Jurassic Park... Jurassic Park, ovaj novi, brate, World, ili kako se ono zove, onaj Jurassic Park. Ista scena, znači ista prostorija, skoro. Znači, ja mislim da mi moramo da uništimo ovo staklo. Jao, bože, baci ovo, molim te. E, da, ipak mora da se uništi stakla. Šta sad? O, ovo su neki... E, mikrovela, hajde vidimo. Mikrotalasna. Zatvori. Jao, vidi šta peva! Jurassic Park, brate, muziku, jeste čuli ovo sad malo? Znači, ipak jesi Jurassic Park. Ova igra, brate, kopira sve i svašta. Jeste čuli? Okej, cool, kako da zato... ovako. Ovo jaje mora... Ovo se brzo ohladilo, ovo jaje. E, ček, imam furunu ovde. Peč. Daj da probam. E, kako ovo peva? Ili da ja moram... Ajde, ostavi jaje tu, molim te. Uključi ovo. E, jaje! Kako tebe, brate, da... Otvorim. Jao, mehaniko, mehanika. Glupa mehanika. Uključi! Trebamo što pane! Izgleda moramo brzo da ga uzmemo. Ali ne sme da se ohladi, čoveče! Poludeću, brate, ova mehanika je užasna, stvarno užasna. Zatvori bre ova vrata. Da stavimo posle u onaj laser. Hoću džavola, brate, kada ne radi mehanika. Uključi! Da li je to to? E, ajde još jednom! Ajde! Jao, znate šta moram da radim, brate? Evo i dalje crveno jaje. Ne da se ohladiš, pa glupo jaje jedno. Jesi čuo? Glupo jaje. Jao, vidi kako prati jaje! Okej, ne mogu odmah da aktiviram ovo, ali znam kako ćemo. Uvijek stisam levi klik u mjesto E, brate, znači ovako. Ostavi ga! Eto, da ću da pukne jajsa, evo ga, puko je, i dinosaur, nije dinosaur, brate, žuma, vidi, brate, ludilo čudno, jao, pa baci ovo, čoveče, jao, da stavim ovo na glavu, jel mogu da stavim ovo na glavu? Ha, gde mi je? Jeste, bio mi na glavu, brate, palo je, ali nemoj da zatvoriš ovo više, bože, dragi. Kako ono, ono, daj mi ovo jaje, evo ti jaje. Wow, pobojao sam ga! Sad moram da idem kod njega ili šta? Jao, baš si ljut! Ništa, idi pojedi me, direktno usta tvoja! Haha, nice! Okej, koliko vidimo, ova igra puno, puno kopira druge igre. I filmove i šta ti ja znam šta sve. Znači, jao, ne, nisam našao collectible, moram ovo ponovo da radim. Nisam našao collectible, totalno sam zaboravio na collectible. Ali okej, samo da pronađemo collectible, evo ga u čoše. I to je to, možemo da izlazimo, ja mislim, iz ovog levela, zar ne? Mislim ona, nemam pojma. Continue i idemo ovaj da radimo sljedeći level. Ovako, šta je ovo neka kada? O, znači ja mislim da moramo da se udavimo ovaj put u kadu. Jao, fatka, sapun. Ovdje voda ne ide, dobro.
Jo, ovo je malo veća, brate, ovo su malo veće prostorije. Ha, ludilo, čudilo. E, lopta. Čemu služi ova lopta? Mislim da ničemu ne služi. Klint, kako ovako ne slomiš nogu, čoveče, koliko si debel? I ono, ne slomiš nogu. Baš, ono, čudilo, ludilo. Gde je collectible? Uvek ono, pokušavam prvo da nađem collectible, opet peč neka. Oooo, podrum, za njega nam treba ključenzi. Gde ću ja naći da... Jao, vidi ga! Game Boy, mogu da ga uključim na seriji? Znači, koliko iste regula ova igra ima, čoveče. Nice. Ali, gde nam je ključ za ono kupatilo? Da li je ovdje, jao, motorna Tesla, da li ja mogu sa... Aj, uzmi ovo, jao, što je ovo bilo? A, ključ neki, dobro. Jao, vidi ga, Commodore, ovakvi kom sam ja imao nekada. Da. Okej, cool stvar. Čekaj, ne da baciš, uzimaj. Da li ja mogu da otvorim? Ili mi treba baš ključ? Da, izgleda mi treba ključ, ništa, baci ovo sranje. E, evo ga. Ne, ovdje smo bili, ja sam mislio da ovo je žuto ključ, čovječe. Ko zatvara vrat, ima neke duhove. Pa da, i ovo je palo, brate. Ha, kako ludo. Game Boy. Možda color. Game Boy u boji. E, ovako, ovdje smo bili, našli smo collectible, tražimo sada ključenzi bitenzi. Za vratenzi. Ali ključenzi bitenzi za vratenzi nema nigdenzi. Tako da, ne znam šta da radimo. Šta da radi denzima. Ovako. Da, mi moramo, brate, da se udalimo, verovatno u kadu. Baš luda igra, brate, koja te tera da se ubiješ. Znači, nikad nisam igrao ovako jednu igru. Koja te tera da se ubiješ. Ovaj... A, vidi ovo, sad ide u Rickverts. Zanimljivo. Zanimljivo. Hej, TV, jao, evo ga Nintendo, brate! Kako, jeste, Nintendo, samo što nisu smeli da pišu na Nintendo. Ovako vam izgleda Nintendo, stari, baš ovako, brate, samo što je bio komplet siv. I nisu smeli da stavaju dve sive boje. I ovo je bilo baš crno, ova štrafta. Ovo je Nintendo, stari, prvi Nintendo. Ludilo čudilo, brate, cool easter egg-ova ima ova igra. Ovaj, da li ja mogu da popijem ovo? Ne mogu. Čekaj malo, zašto ja ne mogu da nađem ključenci? Toster. Kako da otvorimo vrata, pa gdje je ključ? Gdje ste sakrili ključ? Ključ, ključ. Gdje ste sakrili ključ? Ključ, ključ. Dobro, ovo će nam trebati vjerojatno u podrumu, verujem da da. Hajde uzmemo ovo. I da ga stavimo tu gdje su ova vratanca. E, ispod tepiha, jeste ključ ispod tepiha, 100%. Po čim ti možeš... Hahaha, znao sam, po čim ti možeš da ga skloniš? Znao sam, jao brate, mehanika je užasna, trebali su brate malo bolje da urede ovu igru. Igra je super, brate, sviđa mi se... Aaaa, ipak nam treba ključ da bi zabranili ovo. Igra je super, sviđa mi se da su toliko puno ubacili iz nekih drugih igara, iz nekih filmova, ono malo preko dinosaura, znači ono pevoje muziku iz Jurassic Parka. To mi se mnogo sviđa, brate, da su eto ubacili te neke easter egg-ove. I to je veoma cool. Okej, čekaj, što je ovo? Ej bre, baci bro. I znam da mi Game Boy propao... Da, Game Boy, hvala. Pa šta ćeš ti ovdje? Ovako, idemo sad u kadu. Ja mislim da moramo da se udavimo, ali pošto pored kade, da, bio radio, ja mislim da moramo da ubacimo radio, nešto električno, i ono da se spržimo. Da li je to fora? Hajde da slušam muziku i ono, kao ono, pada na radio u vodu. I da ga baciš tamo, neko vamo, o bože. Pa kao, kupamo se i ona nam pada radi u vodu. I to je to! Bio sam se! Jej! A sam ja bre, majstor za ovu igru. E, ovako, collectible smo isto našli, prijatelji. Sad me zanima još nešto, ako ulazim sad ovdje, da li je collectible i dalje tamo?
Jel ja moram da završim? Ne. Jeste, ipak je tu, brate. Mi stavimo tu na brzaku što nam da uradimo. Da pojedemo ovaj, da pojedemo jaje. Ja ovo sam ja bezobrazan ponekad, sorry. Deco koje gledate Ellen kanal. Inače nisam tako bezobrazan i psujem, ali ponekad ono i moraš. Kako ludo, brate. Sviđa mi se što peva ovu melodiju. I like that. Zatvori! Da, ne moraš sve tri da koristiš, znači dve stvari je sasvim dovoljno. Znači, pokupimo jajce i pojedemo ga. I pojedi ga. To je to. To je bio speedrun. Za dve sekunde smo uspjeli ovaj level. Šta kažeš? Ja smo majstori. Ma da. Kada smo uspjeli... O, ovo je neki viljuškar. Ili na nemačkom štapler. Gabel štapler. Viljuška štapler, kako... A, viljuškar, ali ono, ako bi preveo sada iz nemačkog na srpski... Okej, vidim šta treba da se radi, znači ovo treba da nam padne na glavu. I, evo viljuškar, gabel štapler. Viljuška štapler, sortiranje, znači... Viljuška sortiranje, tako nešto u prevodu. Da li ja mogu ovo čudo da vozim? Ne, seri! Jao, ja ovo mogu da vozim hladno, kako ludo! Šta li ima ovdje gore? A, okej, ovo se aj, diži. Ne, spusti ipak. Je li ima neka kutija ili nešto? Kako da izlazim odavde? E, izlazi. Kako da izlazim? A, ovako, levi klik. A, evo je kutija gore. Dobro, evo i tamo jedna kutija. Ajde, idemo tamo za čas. Kako dobro. A, uopšte ne mogu s tim na ovo. Okej, ovo je kao neki lift, vajda. O, da! Idemo dole. Ne! Seri. Malo zakačinješ, brate, sa kutijom i ono, kutija ostane tamo gde. E, lift. Malo kasni. A, bože. Glupo je ovo. Baš su sjebali igru sa ovim, što malo zakačinješ i ono, gotovo je. Pa gde si bre? Evo je. Sad ćemo staviti kutiju na gabel štapler i da dižemo ovo. Nice, ovo funkcioniše super. Idemo sad da pokupimo, ja mislim da je tamo collectible, 100% mora biti tamo collectible. Ovako, spusti ovo, izlazi. Diž se ba! A, ali mi treba dve. Dve kutije mi treba ovdje, dobro. Ne da ostaneš ovdje kutio! Idi sa mnom. Ovako, idemo začas ovamo. Da li ja mogu, brate, da se penjem tu čisto sumnjom? Čekajmo, smo mi bili tamo? Ne. Ali ja mislim, neću uspeti, neću uspeti. U, koliko sam ja daleko parkirao ovo čudo, nije ni čudno. Ni čudo! Jao, kutio, glupa. Ej, nemoj da se zaglaviš. Okej, ja mislim da je to to. A, ne bih rekao da ja mogu tu da se penjem. Ej, šta je s ovom C, brate? Pa daj, čovječe, kako da uspem? Ne mogu, jel mogu da prolazim ovdje? Ne, zaključeno. Kako ovo da uradimo? Kako ja da se penjem tu gore? Nije mi je jasno. Ako ja dižem ovu kutiju skroz gore, mislim ono šta mi to... E, pa izlazi bre majku. Aaaa, čekaj malo. Jao, brate, ne mogu ni ovdje da se penjem. Čekaj malo, onda ove cevi mora da znače nešto. Ajde, diž se. Jao, znam da ti je dupe debelo, ali pokušavaj nekako. Jao, bože. Nije baš toliko lako da igraš u igru kada ono ne funkcioniše kako treba. Pa diži se više! Malo pre si se isto digao, stisnem V, nemoj da sereš igru. Ne, nemoj da padaš! Uff, poludeću. Znači, poludeću, gotovo je, polude sam, brate. Sad ću da razvijem ovu igru. Pa, opet! Dobro. Ja svakako ne bi mogao, brate. Kako ovo da uradim, nemam pojma. Okej, prijatelji, pitam se, da li ja mogu...
Ako idemo ovuda, jel vidio sam da je tamo collectible, baš ovde na, ovde tu gore je collectible. I tamo, tamo se, ako ja ovo sada spustim, i ako izlazim na levu stranu, i sad ako se ja penjem na kutiju, da li ja mogu da sam penjem sa celom kutijom? Ne da ulaziš! A čoveče, poludeću, stvarno poludeću, nema ovo više smisla. Kako su ovo napravili, užasno. Sad bre kutija ode, da li je to moguće tako? Ajde, ne sam vidjet. Ovako, stisni sad, molim te, dugme, znači samo ga stisni. E, to, diš se, diš se, diš se! Skači, ne da, to je to, evo ga. Evo ga, collectible, ova kutija rešila da se vrti još malo. Hoj, vrtim se ja sa kutijom. Ono, vrtimo se zajedno, mi se vrtimo! Od vrtanja našeg, nema ničeg bolje. Ili ono kako ide. Ovako, kako sad? E, pa na isti način, brate, šta ja zebam? Kako? Aj, na isti način, Languše, šta zebaoš? Uopšte ne treba dve kutije, sad su kuji žao stavili dve kutije. Ovako, spusti ovo sranje, izlazi na levu stranu opet, molim te. Diš se! Diš se! Ček! Da će uspeti! Neći. Ništa, ajmo malo da približavamo Gabu štapter. Ovako, dosta da se kezi. Ništa nije smešno, ova igra je bolesna, nije smešna. Tužna igra. Počin ti mora da se ubiješ. Ej! What the fuck? Što me ovo sad odguralo? Zašto? Me ovo odguralo. Vidi ga! O, mehaniko! Eto, to! Ali ne da mi, brate, da se penjem tamo, znači ono, nema šanse. Ja sam tebe uspeo sam, ne verujem! Jao, je li ovo... Znam kako ćemo, haha, nisam ja glup. Je li mogu da sistemo sam? Mogu, ali me uplaši, brate. Ok, našli smo collectible, ubili smo se uspešno i idemo dalje. Ovako, 14. stvar, ovaj, dizelica s ovim magnetom. Ne znam koliko levela ima do kraja, ali eto, imamo ovde dizelicu da vidimo, ja, ovo je presa, brate, kako ona radi. Veoma sporo, čekajmo, zašto imam merdivine tamo, to ono ako hoće se predumislim. Da, naravno, merdivine ostaju žive, ha. Uopšte nije smisla, znam. Da vidimo, što je ovo ima kada... Jao, vidi ovo, bubica! Aaaa, luda. Da vidimo gde su sakrali collectible, da li je ovde negde? Nije. Pa drago mi je, nikako. Okej, dragi moji gledaci. Muziku čujem. Hajde vam kako ovo radi. Ja mislim da moram da uzem bubu. Ovo... A, mogu i da sedim, okej. Ne. Stisni. Stisni. Pa šta je ovo? Pa, što nećeš, čovječ, ajde idi u levo, ili u desno, radi nešto. Ku? E, gde? Udriga, da, udriga, vrate, čim ne radi udriga, ima da funkcioniša kada... A nekom tamo... A, jao, vrate, ne moraš ti da stisneš dugme, nego kada si, kada sediš, onda možeš levo, desno, da, evo ga, vrate, jao, bože, kako su ovo glupo napravili. Ne verujem. Verovatno ja moram auto tamo da stavim. Spusti ga sada. E, magnetu. Okej, ovo je ipak magnet bio. Ništa, ja mislim... Sad ću da vidimo. Diži se! Debeljko. Ajmo samo da ja ispravim ovaj auto, jer ja verujem... Da, ovo je skakonica. Mi moramo da skačemo s kolima, znači tamo. Ajmo da vidimo. Znači ovako, to je OK. Idemo začas da uključimo... Ovaj, presu. Ne
E, sada, trči! Hajde, nema da se zaglavljaš! Ma, teraj se, igro! Evo, sad se više da usvamo, ili? Hajmo, hoću da se ubijem! Gde sam? Izlazi! To, upadni, jao, upadni! Ne može. Debelo dupe! Pa zato ne može! Nervira me ovo! Opasno! Ovako, ajmo ponovo. Evo, barem smo našli collectible. E, ovako, uključi ovo, sedaj. Nešto vamo. Popi ga! Pop, to je to, staj ga tamo. To je to. Spusti ga. Ej. Spusti ga, čoveče. E, to je to. Idemo sada opet... Jao, kako je glupo, pa nisam mogo... Nije te... Pa ne da ti da skače, brate. Za glavi leti nekako i ne da ti da skačeš. Znači, lepa igra, svakim čast što su toliko puno kopirali. Mnogo mi se sviđa, možda pronađeš baš puno easter eggova. Ako si oprezan. I... Sviđa mi se mnogo igra, ali... Dosta buguje, znači, ono... Nije ni early access, tako da neće izvrći neke update-ove, verujem. Da, ono, mnogo bugo igre, ne znam kako da je najbolje da se penje. Eto, mogu već da zaboravim. Ajde, brate, ovo je glupo. E, to. Hvala ti, Bože. Ovako, sad zaleto, molim te. Jao, ne vidim da ono... Izlazi! Ulazi! To! Uspeo sam! Gde ga bete, nema ga nigda da ne spasi. Ok, prijatelji, uspeli smo i ovo. Ovo nije bilo toliko teško. Na početku nisam skontao kako da koristim... Škar... Kran ovaj... Jao, šta je ovo? Ovo će biti... Neka magija ovdje. Ha! Odakle su ovo sada kopirali? Znam! Mickey Mouse. Da! Evo ga i miš, brate. Znači, Mickey Mouse 100%. Ovaj miš izlazi i ulazi kada ja... Ok, verovatno nešto moram da radimo s mišom. I verovatno moram nešto da skuvam ovdje. Da, evo ovdje baš i piše šta. Ej, knjigo! Sedi tu, kokoška plus zec plus miš plus koska plus knjiga je debelo stanje. Dobro, da vidimo, znači moram da skuvamo te stvari, ovdje ne mogu da izlazim. Daj mi ovu kapu, barem da stane na glavu kad već alhimiram ovdje. Ne arhiviram, nego alhimiram. Ovako, evo ga sir. Ajde mišu. Dođi po sir. Ajde mišu. Evo ti sir. E, onda sam pacao, brate, evo ga miš. Ha, ludilo, čudilo. Kako si sladak, imam da te poljubim. Ajde. Šta? O, nisam teo da pojedem ovo. Wow! Ovo je dobro, znači, okej. Daj da ubacim i sira, mada sira ne moram da ubacim. Barem tako knjiga kaže, ali eto da miš ima sira tamo unutra. Dobro. Šta sad? Ova knjiga lepo stoji, znači lepo sam ju namestio. Treba nam kokoš. Kokoš. Kukuriku! Izvijem ti patiku, gde si? Kukuriku, gde se saktio? Čekaj malo, pa ovdje nemam ni knjigu, brate, ni ništa. Gde mi je, brate, kokoška, gde mi je zec? Jao, ja moram zeca, brate, iz... Ovoga valjda da izvadim, ili ono kao što rade ovi mađioničari, brate, vade zeca iz šešira. Da li ja moram to da radim? Evo je kokoška. Dobro, ajde zatvori ovdje. Zatvori, bravo. Ja mogu tebe da guram? Ne mogu. Dobro. Čemu ovo služi? A, ipak mogu da te guram. O, šta je ovo? Ništa. Dobro. Šta imamo? Ovo je zaveza, okej. Dobro, na nama treba još zeka, šta je s ovim? Gde da nađem zeku? He!
izlazi odavde. Dobro, prijatelji, ovo je stvarno malo mesto, ali ne možeš naći ništa u njemu. Kako ovo da zatvorim, ili ima tu dole još nešto? Ajde otvori ovu donju fioku i zatvori ovu gornju. Izgleda da ne mogu da zatvorim ovu gornju i ne mogu da otvorim ovu donju. Dobro, treba nam zek, baš sam zek, brate. Treba nam zec i treba nam knjiga. I treba nam koska. Ali gde ja te stvari da nađem kad nema ništa ovde? Šta s ovim tepihom? Čekaj malo. Ja ovo ne mogu da guram, samo mogu ovde da guram. I to je to. Možda sam... Ovaj tep ništa ne znači. Ej, gde nam je collectible, čoveče? Pa brate, šta je ovo? Da li ja mogu tu? Ne mogu. Pa ne kontam ovo. Ovo su... Užasno. Aaaa, mogu da se penjem. Ali šta mi to vredi? Gde sam? Penji se, bre. Jel' ovo? Tuš, piš, piš. Kakve su ovo slike, brate? Ono kao prozor, a ono u stvari su slike, kako dobro napravljeno. Dobro, prijatelji, tražimo i dalje kosku, kokošku i ne mogu da nađem, brate, zašto god. Mislim, ono, nije to toliko veliko da ti ne mogu da nađeš ove stvari. Pa penji se! Ne mogu. Dobro. Ops, ode mi knjiga. Nisam teo da udarim knjigu. Što ti bre tamo radio? E, to je to. Sad ne mogu da ga ugasim. Fuck! Ugasi radio! Ugasi radio! Ne mogu da ugasim radio sada. Ja što sam glup. Ovako, restart. E, pa prijatelji, ovo je malo čudno. Jel, ne možeš jednostavno naći one stvari druge. Mogu samo da otvorim, evo, samo gornji deo mogu da otvorim, kokošku smo našli, dobro, znali smo i gde se nalazi kokoš, ubacimo njega. Gde se beše nalazio sir? Jao što ja volim sir, pogotovo onaj sir koji smrdi, čoveč, znači ono, obožavam ga. Ovako, uzmemo pacova, ubacimo i pacova. I šta sad, gde se nalaze druge stvari? Mislim, ovo je mala prostorija. I nemoguće da ja ne mogu ovde ništa naći, čoveče. Zato su oni izbrali da ubace te ostale sastojke, vrate, što nam treba za... Ja što mi nervira, kad ne može da se diže! Odlično. Jao, evo napolje, brate, pa ja mogu da izlazim, čoveče! Pa neće! Kako ja da izlazim? Jao, brate, mili! Pa ja mogu da izlazim! Ali ne da mi! Pa ko bih rekao? Okej, ovde definitivno ne mogu. Jao, znam kako ćemo izaći. Naravno. Naravno. E, pa nisam znao da mi možda izlazimo. Ha! Dobro da sam vidio collectible, inače ne bi ni došao na tu ideju da ja mogu da izlazim. Ha! Ovako. Evo ga, Zeka, kako tebe da uhvatim. Uzmi ga! To je to! Ha! Kako luda. Ovaj, ubacimo i Zeku. Ovako, nešto da pijem nego da ga ubacim. Treba nam još knjiga. Ili, ne, koska nam treba, collectible smo našli. Evo, pazi ovo kako ludo. Ono je tamo neki vodopad i neka pećina, ako se ne varam. Da, lopata. Okej, šta da lopatam sa lopatom? Gde da kopam? Ovde možda? Ne. Koliko je veliko ovo. Dobro, izgleda da stvarno u svakim levelu imaš samo jedan collectible. I dobro, dovoljno je jedan. Ne treba više. Da li nešto ovde ima?
Znači, ja mislim mi moramo da otkopamo kosku, ali pitanje je gde se nalazi ta koska. Tako je. To je pitanje. Ako se pitate gde se nalazi koska, pa to je bilo pitanje. I što je ono tamo, Sneško? Nije. Jao, grob! Naravno, ovdje ćemo naći kosku. Jao, bože, kakva igra bezobrazna. Pa gde mi lopata? Pa doj čoveče, nestala mi lopata! Propala kroz grob, verovatno, ili šta? Pa daj! Da li je ovo normalno? Pogrešiš jedno dugme i igra te kazni, brate. Tako što, eto, lopata. Pa gde je sada? Nestala je. Pa, propala kroz grob. Pa eto, vidite da to ne valja, brate, da kopaš ljudima grob. Shit, restart. Sorry, prijatelj, jebe ga. Nije moja greška. Moj da zajebaoš, ovo nije moja greška. Vidiš da igra ne radi kao. Čuti bre tamo. Iznervirao si me, neću što da pričam s tobom. E, ovako. Ti, Zeko! Dođi ovamo! Moj si! Kako sam ga udario još. Ej, gde si? Wow! Pao je. Uspio da pobegne, zašto ga pustiš? Daj ga! Drž ga! Drž gače! Kako... Pa mehanika, brate, dosta je glupa mehanika, ali dobro, opraštam, pošto ova igra nit je skupa, nit je sada nešto pretrano dobra. Smešna je i sviđa mi se što ima puno easter egg-ova i ono, to najviše volim ovu igru. Ali mehanika, te bugove nikako ne volim. Zašto mi, čekaj, levi klik, da, za kopanje. Ja sam malo prije stisnuo, e, pa mi je ono nestalo lopata, zašto god. Da, pogledaću poslije da mi je i dalje tamo kolektivu. E, to je to, to je to, znači, ostavim sad lopatu. I da, ono nestaje, naravno, zašto god. Daj mi kosku. Idemo da vidimo da li je nestao kolektivu. Da li je i dalje tu, ne, nestao je, super. E, sad nam još treba jedna knjiga, ako se ne varam. Da, knjigu naravno imamo, sama ona tamo. Tako da, uzmemo i knjigu, ubacimo. Ali neće. Izgleda nam treba neka druga knjiga, zatvorena knjiga. A, vidi, zatvorio sam je. E, sada pi ovo. I umri! Prdi mi se, brate, eksplozija. Okej. Okej, prijatelji, to je bilo to za ovaj epizod. Ostavite like, pišite nešto lijepo u komentarima. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi Suicide Guy. Do tada ostanite u zelenu. Vidimo se i čaos!